Čekaj, ovo je stvarno ta pesma, ovo je posvećena kao kučetu nekom, ne? Nego njoj. Kučka. A ti si, brate, inače pisala pokojna Marina Tucaković. Pa to ide uz Marinu. Ti si Tito. Znači, ti čuješ reči, to danas nemaš da čuješ. Znači, te reči, ta emocija. To ti misliš drugačije. Ta metafora. Vidi, kad Ljugica, daj mi jedan stih, Ljugica. Najdi suze krenu, brate. Daj, čekaj. Ajde, brate, da su nevjelo. Čekaj, brate. Kurvo, dođi na pretres. Pa evo, vredi, brate, gotovo. Dovoljno. Alo, sve ovo što on otpeo, staje u tebe, tri reči. Evo, propade sve. Kurvo, dođi na pretres, sve je tu stav, sve ovo. Onda je došla, plakala, kiša, ludilo, pocepa srce. I došla na pretres. Dođi na pretres. Ajde, bre. Dođi na pretres. Evo, to je realnost današnjica. Pa jeste, pa nema. I šta je sledeći stih, kurvo, dođi na pretres, pa... Večeras te tuče moj Hermes, to je ono... Tuke, brate! Alo, Hermes, bol! Bola, razumeš? Nije što se... Zaradilo se jer za Hermes kao brand misliš. Da, H, kaj. A nije to i... tako prosto brand, nego to je bog, shvataš, to je... To je... I šta onda ide? Onda ide pet soma na felne koje su mnogo besne, postanu samo roba i kese. Te. I znaš, to se opisuje... A čini, svaku će se poistovjeti, ili imaš kući i kese? Imaš robu iz prodavnice, ono, da. Hermes kajiš, tučeš, praviš predrese i to po kućama. Da. Brate, zato što smo se otuđili u muzici, pevaš ti abstrakto, nešto ovo, ljubava. Jesu? Glavu. Direktno u glavu. Dođi na predrese.